Nana, jesi ti bila udata? Pa jesam u Čerajmo. A gde ti je muž? A joj, umro je, bu, matiš. Pa čega je umro? Joj, sramota me reći umro radi one ženske stvari. Nije valjda radi toga. Pa ja. Kako? Kako? Kupova one afričke neke šljive i neke vragove i Misliš Viagre, šta? Viagre, vijala ga, Aha. ali vijala ga pizda, taj ga vijalo i onda trošio, nije umio koliko treba i umro, Prodozirao si. Bože me sačuvaj radi one stvari. Pa jel te vijao posle toga kad popije, a? Šta će mene vijat, on viva kurva, nije mene nikad ni gledu. Sram ga bilo po neki crkom onda kad te nije vijao. Vaš me briga, eno, radi one stvari, ošlo kod... Pa iz nje ispo, jebiga. Iz nje je ispoj, u nju se Reći ćemo vratio. njim pizdu, mati. Ma koga je šiš?